za 5 let! Dragi gledači, evo, kao i uvek ideme na trening, ajde po mene, ekskluzivni vest ideme, da Fatime malku od treningot. Evo gi. Ova nema da sastane tuka. Gi gledam, evo, opozicijata kako štrajkovat, snimajte, evo. Moram da vidim je posilni od nego. Demokratija ide od anglijskog zbor demos, što znači narod. To je svaka da me kažuvat. Evo, dragi gledači, ekskluzivno se navodjame kaj protest, kaj što protestira opozicijata. Vije znajete, site gi svrljivo od parlamento. I evo, vdeka sega on ima trening za večerašnjite nastapi. Pa, vo ova prilika se izvinujem. Da li može, Balku? Ja se izvinujem. Ne može gore, dolu, kako ti tegne? Dolu, vlada! Izvinete, ako sakate, Balku, za da porazgovarame za naše analize. Da se svrljivo od parlamento. I da ste isvrli od parlamenta. Nas ste isvrli od parlamenta. A vi je što drevet, vi isvrli od parlamenta. I nas ne samo što ne isvrli, ne povredi, a tamo sve svašta ni znači. Pa i mene, pa ja imam tuka po vakcinata, me udrija. Što imaš, ti imaš lepeka za reuma, nemaš. Ne, nemaš. Kažete mi, zašto v Volku mal broj ste na trening samo za večer? Ne, sve nije mal broj, tako mi se čini. To bi vas, tako narečno optička varka, nije već sega imame trening, imame vežbanje tuka. I koga smo v mal broj, i nikoga što ima da bi imamo mal broj. Evo, tuka i pratenička, vas ve povredi, a vas ve boleše i nogata. Da, ne tegne, a ne vade, a strašno, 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 kakva, ovo ne je demokratija, ovo ne je ništo. Ale skalpo ti go skina, ve vidi se, a pelika nosi, jedan. Dobro, da ne bila. A kažete mi, da li, vi je svega sakrate samo da... Evi, dođa, vidi. Ne, nema vrsta. Ne bojte, ve volam, ne bojte da vikate po policijata, ne bojte po policijata. Ja ću vidite ovo, ne nas prva. Znate što sakam da vi kažem? Nije sve, nije go rapotime, ovo i tuka se treniramo i sito odime posle počelite, se rasporedujeme, za da gi preneseme naši. Dobar dan. Čekamo, samo da prašam ja. Do koliko sat planirate da bidete ovde, mene mi interesira. To nije vaša rabota, nije se slobodni građani na ova država i što sakame to će. A što će tebe bitno do koliko? Ve bolam, sepak su vjanovi dar ovde, sepak su vjanovi dar, jedan po jedan, ve bolam. Ama, čekajte, ve bolam, što, čekajte, neka praša. Da bi kažem, dosta je cirkuzi, kako ne vi je sramo da zakrčujete sobrake za gružaj, znači, ova rabota treba u sobranije da je kažujete, ne ovde, ve. Dobro, što kemo odgovoriti? Kakvo sobranije bi od tamo ne izvrljate? A vidovte li, vidovte li? Vidovte li, a povr, Simije, Simije, kako je povrduva? Dobro, ne bojte, ne bojte. Sepak su ja voditel, čekaj, prvo, prvo ni vrlovte, što gledate što se slučaje, da bi kažem samo. Prvo ni vrla od sobranije. Dobro, stajame to i da ste isvrlija. Znači, gas mobilni tamo, samo da bi kažem, znači, ova treba da go zborat u parlament, znači ova, ne može me kraj da im fati me na luge ovo, kako da bi kažem. Prvo, nekaj da izlazam od parlamenta, sve nekaj da vlezam. Koji me prati me, nekaj dojde, koji su mi prati. Koji da ne prati nas, kako ne vjestram, gledate li posle nije smo bile krivi. Vidiš čovjeka, prvo ne ste sakali da izlezete, sve nekaj da se vratite, navodno ne znajete što pravite nije, pa posle oni se krivi. Ajde, fati novije, ajde pred mene tu, ajde ti si mi ješte, tri jeste ti moći rade. Kolega, zima go, fati go rade. Ajde, svoje vlade, snimajte, kako imamo, u voj sramotom, u voj nekakom. Kolega, zemi ga mikrofon, kolega, ovdje. Prvo, nekaj da izlazat od parlament, moravme da interveniramo, sada nekaj da vlezat u parlament. Znači, nije samo gi vrakjamo u parlament. I prekaj nije da snimaš u šest ima u takvi caj. Gasi tamo mobilni tebe! Slaga me, debel, slaga tu, kako ti? Prekaj, bega tu kaj! K15!